zadovoljstvo izuzetno da sve ovo što su umetnici radili nedelju dana sad vidimo na jednom mestu i možemo da budemo presrećni. Imamo iskustva više, slika više, sad ćemo sa prethodnom kolonijom imati preko 70 umetničkih dela na zidovima našeg doma i škole i nadam se da ćemo u narednom periodu imati i više. Imam utisak da su i umetnici bili zadovoljni kolonijom i uslovima koje smo im ponudili, jer je dogovor bio da nam ostave po dve slike, od 18 umetnika mi smo dobili 51 delo, tako da je i to odraz nekog njihovog zadovoljstva, nadam se, učešćem u radu naše kolonije. Ja pretpostavljam da smo jedina, možda će još neko poći našim putem. Nama je ovo bila jedinstvena prilika da na neki način obogatimo i oplemenimo prostor koji sada imamo, tako lep i opremljen novim nameštajem i opremom. Biće tradicionalno, nadam se, i pokušat ćemo da podignemo to na što viši nivo kroz godine, ali svakako nikad nećemo naše domaće pirotske i umetnike iz okoline i babušnice zaboraviti, jer su nam na početku i prošle ove godine oni zaista pomogli da krenemo.